U kafeu časopisa Borba svečano je otvoren 36. međunarodni šahovski turnir Trofej Beograda, na kom učestvuje 193 učesnika iz 23 zemlje. Predsednik Šahovskog saveza Beograda Andrija Jorgić istakao je da je ovo prvi put u istoriji ovog takmičenja da učestvuju takmičari iz čak 23 šahovske federacije i da je vrlo ponosan zbog toga. Ono gde sam ja najviše ponosan, što se ovaj 36. po redu međunarodni šahovski turnir Trofej Beograda odigrava, dešava ovde u zgradi Borbe, koja polako postaje, neću da kažem, kolevka, ne može da bude kolevka, ali svakako jedna kuća šaha, jedan šahovski dom, i zašto da ne preraste u nekom narednom periodu i da to negde i ozvaničimo. Ali ono što je najbitnije, ću mi danas ovde zvanično otvoriti ovu salu, pre svega vidite u kakvim uslovima će igrati šahisti, ja mislim da su ovo dobri uslovi, uvek možemo i da napredujemo, ali pre svega ova sala će poneti ime Ive Iglige, znači Ive Andrića, našeg jedinog Nobelovca, i Svetozara Gligorića, najveće ime u šahovskom svetu, pre svega jednog dobrog čoveka koji je dugo bio ovde i živeo u zgradi Borbe, bio urednik Jugoslovenskog sportskog lista Sport, koji je pripadao Borbi u to vreme, bio u sastavu Borbe, a Ivo Andrić upravo svoje tekstove prvo objavljivo u Borbi, zato sam i ponosan. Jorgić je istakao značaj povratka šaha u škole s obzirom da je, kako kaže, viteška igra koju decu uči pravim vrednostima. Šah je fenomenalan. Ne sutra da bi se svi bavili šahom, nego kroz šah da razvijaju svoje vijuge, motoriku, koncentraciju, druželjubivo. Šah je tu pokazao fenomenalne rezultate. Ja nemam ništa protiv da šah, koji je u ovom momentu treći sport po masovnosti u Srbiji, ovaj prerasti bude i prvi. A sa druge strane, ovo što ćemo mi raditi u Beogradu u narednom periodu i ono što zaslužujemo i treba da budemo, to je lokomotiva srpskog šaha. Naš proslavljeni glumac Tihomir Stanić poželao je sreću svim učesnicima i najavio novu seriju Nobelovac posvećenu našem Nobelovcu Ivi Andriću, koja je snimana upravo u zgradi Borbe. Mi smo baš, znači, ovde, tih poslednjih 6 meseci priprema serije obavili. Ovde smo se bavili i mi kombinatorikom šahovskom, slagali, morali da mislimo mnogo, mnogo, mnogo poteza unapred, morali da se sa raznim neočekivanim potezima sa druge strane, koja nam je suprotstavljena ponekad i sama priroda i vreme koje je može zbog jednom, zbog nekih nepogoda nam poremeti čitav plan. Ovde smo pravili planove, ovde smo sve pripremali i pre 3 dana smo uspešno završili snimanje te serije. Ja vam takođe, znači, želim da ovde uspešno otpočnete i završite ovaj značajan turnir. Selektorka ženske šahovske reprezentacije Srbije Alisa Marić istakla je da ovaj turnir, osim toga što ima dugu tradiciju, takođe šalje i jasnu poruku da je šah i viteška igra koja budi mnoge plemenite vrednosti, pogotovo kod dece. Dobrobit šaha za mlade je opšte poznata. Šah omogućava deci da povećaju i mogućnost pamćenja, koncentracije, upornosti, borbe, kombinatorike, i to je sve ono što će im pomagati u bilo kojim oblastima kojima se budu kasnije bavili. U nekim zemljama šah jeste ušao u škole, tipa Jermenija to odavno ima. Postojali su pokušaji kod nas, ja se nadam da će s ovim rukovodstvom Saveza i Beograda i Srbije i mi uspeti da ozbiljnije se ovim temom bavimo. Međunarodni šahovski turnir Trofej Beograda traje do 3. decembra, a iz Šahovskog saveza Beograda poručuju da će se truditi da organizuju što više ovakvih takmičenja.